I idemo sada do Sever Banata, do našeg Baneta i Kikinde. Jeste. To mesto ima brojne izletište u svojoj okolini, a jedno od najpoznatijih jeste i mesto Vodice, poznato po crkvi posvećenoj Ognjenoj Mariji. Tako je, kao što smo rekli, tamo nas čeka naš Bane. Bane, zašto su Vodice omiljeno mesto mnogim Kikinđanima? I dobro jutro i tebi, kao što smo je tako poželjeli svim našim dopisnicima iz pokrajine. Moram da priznam da kada smo moj kolega, snimatelj Aleksandar Kurbalije i ja jutro skrenuli da obilazimo izletišta kako bismo, što se kaže, ošacovali situaciju, moram da kažem da sam bio pomalo skeptičan imajući vidio da je bilo prohladno, da je bilo još uvek rano, međutim, mladi Kikinđani definitivno su me demantovali i tu skepsu razbucali na sve strane, imajući vidio da su od ranih jutarnjih sati mnogi ovde upravo na Vodicama kartaju se, polako se priprema klopa, polako se priprema roštilj, muzika na sve strane i definitivno ovo je jedno od najpopularnijih izletišta u gradu. Ja sam iskoristio priliku pa malo da porazgovaramo i sa našom sagovornicom koja je bila raspoložena malo da i nam i da popriča malo sa nama. Nađa Marinković, Kikinđanka, učenica drugog razreda srednje škole. Nađa, zašto ste odabrali, eto to su mi i kolege pitali studije, zašto ste odabrali Vodice, to je jedno od najpopularnijih izletišta, mogli ste praktično da birate gde god poželite? Pa dosta smo razmišljali gde ćemo otići i razmislili da je ovo najbolja opcija, zašto nije toliko udaljeno od grada i veoma je lepo i mirna atmosfera ovde i praktički nije toliko udaljeno što nam je najviše smetalo zbog prevoza. Jasno. Koliko je vas došlo? Da li ste vi društvo iz kraja ili ste možda iz razreda? I šta ste to sve poneli? Kako će to da izgleda današnji dan? Došlo nas šestora, uglavnom smo društvo iz razreda. Poneli smo hranu, meso, da pravimo roštilj, salate, razne igrice da se igramo i sve osnovne stvari za jedan dan. Vi ste mladi ljudi, praktično na pragu ste svog života, iskoristit ćete ovaj dan na najlepši mogući način. Koliko je vama ovo interesantno? Da li ste možda od svojih roditelja, drugara koji su možda stariji, slušali kako se to nekad obeležavao 1. maj? Da li vas se to možda privuklo i koliko je vama značajno da se na ovakav način družite u prirodi? Pa pričala sam sa mojim tatom i mamom oko 1. maja i oni su mi rekli da je najbolje da slavimo u prirodi, zašto su tako i oni nekada. Odlično. Evo vidimo tvoji drugari, oni polako pripremaju hranu, još uvek nije roštilj u pitanju, tu se seckaju kobasice, znači kako stoje stvari, vi ćete prvo meze. Šta vi kažete? Pa da, zašto mislim da i dalje rano da namestimo roštilj, tako da ćemo sve pripremiti pa ćemo kasnije tek krenuti polako da spremamo roštilj. Kada ste došli jutros i koliko planirate da ostanete ovde? Pa došli smo oko 6:30 ujutro da bismo našli mesta i planiramo da ostanemo do 3-4 posle podne. Kakvi su planovi dalje tokom dana? Šta će ko da radi? Pa posle idemo na jezero svi zajedno na koncert i kasnije ćemo verovatno otići u šumicu. Divno, lepo se provedite, hvala vam puno što ste izdvojili vreme za nas. Eto, dragi kolege, za ovo prvo javljanje toliko, preneli smo vam delić atmosfere sa Kikinskih Vodica. U pitanju je jedno divno, prelepo, lepo uređeno, kulturno, fino mesto gde mnogi Kikinđani uživaju, pogotovo danas, na današnji dan u prirodi, a slobodno ću reći da je ovo i sveto mesto koje definitivno treba iskoristiti na najlepši mogući način. Kulturno, fino, onako kako i priliči Kikinđanima. Da, i za kraj onaj karakterističan pogled, jel da? Tako je. Kadar u nebo i kadar u krošnju i kako lepo uživaju ovi mladi ljudi u Kikindi, to nam dočarao naš Bane i pogotovo njegov snimatelj Aleksandar Kurbalija, koji nam je pokazao i dokazao koliko je bitno da u svakom društvu kada idete na 1. maj imate onog jednog koji je savestan i vredan i koji secka kobasicu i priprema drugaricama doručak. I ne pije ništa. I ne pije ništa da bi vas posle mogao bezbedno vratiti kući, to je pod obavezno. Uvek morate u društvu imati jednog koji pije kiselu vodu. No. To je to.